Večeras slušate Radio Teatar. Rat je počeo krajem marta, a završio se nekog juna, iznenada kako je i došao. Ili se sve to meni samo činilo? Mira je samo rekla, mobilisana si. Nisam imala ni misli, ni daha, ni ručak. A bio je Uskrs. Pokušavala sam da uhvatim malo vazduha, da se saberem. A možda samo sanjam. Zorana su tražeći mene također zvali. Bio je ljut. Znam da su te mobilisali. Javila mi se neka budala. Tražila te. Idem u mobilnu 2. Šta je to? Ne znam, smeštena je na Kosmaju. A komandant mi je Mirko Alvirović. To je onaj što na televiziji prati automobilizam. Ja znam. Ma ne smijem nikom ništa da... Jaki su mi, bre, oni kad mobilišu žene. A kad sam ga pitao zašto ti, on mi kaže, ima slobodan krevet u ženskoj sobi. Pa majku im njihovu, bre, kakva im je to ratna strategija kad mobilišu po tome koji im je krevet slobodan. Slušaj, kuvaj sebi i jedi. Ma to je sigurno na kratko, znaš. Ne. I slušaj, toplo se obuci. Dobro. Ej bre, planina je to. U zamrzivaču imaš šnicle i graša. Kakav bre sad? Pazi da to ne propadne. Dobro, ajde. I obavezno da silaziš u podrum kad su sirene. I idi, molim te, do tvojih po neki put. Kad je čovek sam... Pa pusti to, bre. Vidi odmah tamo koji je princip javljanja odande, jel primaju posete, jel imaš odsustvo. I nemoj tamo ono tvoje. Koje moje? Pa to, da politiziraš. Špijuna ima na sve strane. Sedeli smo u najmanju ruku skrušeni na foteljama tu ispred portirnice televizije u Takovskoj 10. Meni je nekako još tinjala nada da će se nešto promeniti. Da će bombe prestati da padaju. Da će se ispraviti greška. U stvari, ja u ovom vrtlogu događanja. Vojka Pajkić, uzviknuo je odjednom neki visoki čovek u maslinastom prsluku. I ja pođu za njim do kombija kojim krenu smo ka Kosmaju. Stigli smo. Izlazi iz kombija. Hotel Red Star. Tu smo smešteni. Znači, nije neki podzemni bunker, kako sam očekivala. A možda je ovo samo kamuflaža? Vojka Pajkić. Ja sam Mirko Alvirović, vaš komandant. Vaš dolazak ovde je stroga tajna. Mi smo ovde poslati od države da kad bude potrebno obavljamo svoju dužnost. Pratite vesti sa radija i TV-a, snimate i u isto vreme pratite vesti sa Tanjuga. I ne zaboravite, ovde vlada vojnička disciplina. Dobro. Molim vas da se raspakujete. Danas je u planu potraga za lokatorima. Za čim? Za lokatorima. Vojka! Deki! Vojka, otkud ti Vojka? Šta, otkud, eto. Rekli su da imaju slobodan krevet u ženskoj sobi i da moram da ga popunim. Ajde da te odvedem kod ovih tvojih sa 202. Samo moramo polako da kucamo jer se društvo malo dopinguje alkoholom da preživi sinoćno izmeštanje. Šta da preživi? Ma ništa, ajde vidjet ćeš. Idemo kod ovih tvojih. Slovana! Dobar dan. Vojka, pa zašto su tebe poslali? Mo ne znam, Ljiljo. Pička i materina nisu mogli da pošalju nekog muškarca. Sestro slatka, samo da znaš, najebala si ga. Ovde se krijemo u bazenu. U kakvom bazenu? Ma sedi, sine, sedi. Pusti Bobu. Objasnit ću ti posle. Hoćeš nešto popiješ? Ja ne mogu. Imamo dobar mukodin. Mukodin? Pa da, tako se zove alkohol koji švercujemo. Bobin Mića se setio. Pošto ovde ništa od te vrste ne može da prođe, Mića je u paketu koji je poslao Bobi stavio jednu flašu mukodina. Ona se pitala da li je lud. Jeste da je bolešljiva, to je tačno, ali šta će joj sirup dok nije otvorila i shvatila da je unutra viski.
A kako je tvoj Zoran podneo ovo? Mislim, odlazak. Jo, kako poludeo skroz. Moj Mića isto. Ja ga zovem i pitam kako si. Kako si? A on meni, evo, osjećam se kao pizda. Spremam ženi paket za vojsku. Jo, strašno. Je li, Vojka, a šta rade naši u redakciji? Ja, šta rade? Ginu od posla. Kakvi, sa mene su nesnosno. Po 12 sati dnevno. Ma nije to ništa prema ovome. Neka dođu malo ovde pa da vide. Po svoj prilici odmah ćeš večeras imati vatreno krštenje. U kom smislu? Ideš na izmeštanje. Kakvo izmeštanje? U kafanu. Ma kakvu kafanu? Bobo, šta pričaš to? Provalili smo u jednu kafanu dole u Koračici. Kako? Obili smo je. Mislim, Mirko je to smislio. Čim padne mrak, svi se popakujemo i pod ugašenim farovima na kombijima idemo tamo. Svi spavamo u jednoj prostoriji po podovima. Obavezno traži da zadužiš jednu vreću. Ali zašto se uopšte tamo ide? Pa zbog bezbednosti, da zametnemo neprijatelju trag. Da oni kao ne znaju gde smo mi, razumeš? Da, razumem. A kaže mi, moj Mića, onog dana kada su nas mobilisali, CNN emitovao snimak sa kolonom naših kombija. A i mi idemo u velikoj tajnosti na Kosmaj usred bela dana. Sve vreme mi je bubnjalo u glavi i ušima. Ništa mi nije bilo jasno. Ni ta priča o izmeštanju, ni to provaljivanje u kafanu. Ma ko uopšte sme da provaljuje? Nisam znala ni gde ću spavati te večeri, ni zašto sam ja uopšte ovde. Slušaj, uvek neko prati šta javljaju radioamateri. U slučaju da dobijemo obaveštenje da su avioni krenuli ka Kosmaju, dežurni diže uzbunu i svi trčimo ka bazenu i skačemo u njega. Po nekim procenama raketa će nas nadleteti, jer mi smo ispod njenog nivoa. Shvataš? Muni, snimatelj, sve to isto radi. Trči i skače u bazen samo sa kamerom. U trenutku preleta rakete on ih snima. Ti treba da odeš i vidiš gde je bazen i da vežbaš za koliko možeš da stigneš do njega. Znaš šta, Vojče, ti si mnogo toga propustila. Sad ti je ovde banja, razumeš, banja. Nisi bila ovde kad smo mi došli, kada još ništa nije ni pupilo i kad smo ponovi ladnoći tražili granje po šumi da kamufliramo kombije. Da kamuflirate kombije? A da nas neprijatelj ne otkrije. Ma svašta smo mi ovde radili i ko zna šta nas još čeka. Ja tek kad smo jurili pilota. Kakvog pilota? Pa američkog. Pao neki avion u blizini. Barem je Mirko, komandant, takvu informaciju dobio. U 5 ujutru nas je probudio. Po ciči zimi terao da hvatamo pilota. I to po principu gustog češlja. Svi uzbrdo. Ja sam ga pitala šta da mu radim kad ga uhvatim, pošto nemam ni makazice za nokte, a kamoli neko oružje. Ali niko nije umeo da mi odgovori. Pažnja. Obaveštenje za mobilnu 2. Obaveštenje za mobilnu 2. Pa šta je sad ovo, a? Ćuti da čujemo uputstva. Večera se svi izmeštamo u naš tajni objekat. Zato je večera u 6 sati, a polazak prvih kombija u 7. Ponavljam, požurite na večeru koja počinje za 15 minuta. Pripremite svoje vreće i ćebad i budite ispred hotela u 7 tačno. Molim vas da pogasite sva svetla u sobama i zatvorite šalone. Gotovo. U pičku materinu. Vojka, trči, obuci se dobro. Gledat ću da nas uguram u prvi kombi, da zauzmemo klupicu, inače ćemo spavati na podu. Miko, ajde nas dvojica da ostanemo. Mrzi me da se stalno izmeštam. To je skroz besmisleno. Sine, ja idem odmah odavde. Sigurnije je da se izmestimo. Mi smo, njihova meta. Ukoliko počnemo sa programom, otkrivaju nas za 7 sekundi.
I sad se ti meni praviš tu nešto kao ne treba da se izmeštamo. Utuve u tu tvoju glavu da se izmeštaš, da ne pogineš, da se ne bi skrivo po šumi ili skakao u bazen. Dok ti do njih stigneš, odavno si mrtav. Pa šta, gore ko spomenika je Kosturnica 1, a red stari je Kosturnica 2. Ma ćuti, molim te, nemoj da me nerviraš. Kako možeš tako da lupaš? Dobro, ajde, neću više. Ko ide prvim kombijem? Ja, onda ide Ljilja, Boba i Vojka Pajkić. A kad se vraćamo u hotel? Oko 5 ujutru. Mislim, to je glup fazon. Odeš tamo pre vazdušne opasnosti, a onda se vraćaš zorom dok opasnost još traje. Ali ajde, kad štab tako kaže, idemo. To veče štab je odlučio da se podelimo u 2 grupe, koje će se formirati tako što će svaka predstavljati RTS u malom. U svakoj grupi imat ćemo malu radijsku i malu TV ekipu. Po grupama se ide na izmeštanje. Tačnije, svako veče smenjivat ćemo se za odlazak u Koračicu. Ukoliko jedna grupa pogine, ostaje ona druga da radi. Te večeri ja sam bila u grupi za izmeštanje. Čim je pao mrak, seli smo u kombi i sa ugašenim farovima, u najvećoj tajnosti, stigli do napuštene kafane. Nisam mogla oka da sklopim celu noć. A ni ostali. Sedeli smo ispred na tremu, pušili, gledali u nebo i osluškivali. Jao, što ti, sine, ne padne avion ovde negde blizu, pa da ja pokažem tvoga Boga. Ma šta bi ti njemu, majke ti? Oni bre imaju satelite, imaju silu, imaju sve živo. Čuti, gledaj, majku im njihovu gađaju dole kod Valjeva, garantovano. Šta lupaš, Rade, pa nije u tom pravcu Valjev. Ma gledaj gore, pa znaš gde se nalaze mala i velika kola, učila si valjda u školi. Ti znaš, jesam Pa učila. znam, naravno da znam, evo prati sad onu tačku gore, vidiš, to ti je avion. Ma dobro, to je avion, ne idu ka Valjevu, čovječ. Dobro, čućemo na vestima, pa ćeš da vidiš. Pa, tiho! Šta je? Dajte, stvarno, ljudi, tiše. Sad će Mirko da naiđe, pa će sve da nas potera unutra. Bobo, vidi ono svetlo dole. Meni je ono sumnjivo. Stvarno, šta će tu svetlo? Dole nema nikakvog objekta, samo šuma. Evo, vidi, pomera se. Čini da se pomera. Pa gledaj. Ma pogledajte, ljudi, gledajte ovamo. Stvarno se pomera. Ej, možda nas je neko otkrio. Da prijavimo komandantu. Čekaj, stani. Ma to svetlo tamo se ne pomera, nego se puši. Vidi, stvarno se puši. Pa to puši, no. Pa ko sad u vreme vazdušne opasnosti i ovako kasno pali vatru? Ovo je stvarno sumnjivo. Jao, da pozovem komandanta Mirka. Ej, žene, nemojte više da nas zavitlavate. Gde vidite taj dim? Evo! Gledaj u pravcu mog prsta. Vidi stvarno dim. Otkud to? Ej, da ipak pozovemo Mirka. Ali komandanta nije trebalo zvati. On se sam stvorio tu, na licu mesta. Grupu u hotelu stavio je pod kontrolu Blagoja, pa je došao da odspava sa nama. 1000 puta sam vam rekao da budete tihi i da u manjim grupama izlazite na pušenje. Rade, uzmi jednog vojnika i ispitajte kakva je to tamo vatra. Sigurno su seljaci upalili granje i suvu travu, pa kad je zviznula sirena za vazdušnu opasnost, oni pobegli, a vatru nisu ugasili. Ali ipak proverite, ajde. A vi ostali, šta čekate bre? Gasite te cigare i ulazite, ajde brže gasite cigare. Ako mi neko posle rata kaže da dođem na Kosmaj, da jedem paštetu i gledam u nebo, ubiću ga, majke mi. Kada sam polazila od kuće, Zoran i ja smo pretpostavili da neću ništa smeti da kažem preko telefona. Pa smo ugovorili neke naše osnovne lozinke. Bili smo vrlo inventivni i smislili smo da ću, kad me on bude pitao kako sam, ukoliko je strašno i opasno, reći dobro je. Kako si, Vojka? Dobro je. Jebote, znao sam. Pa koliko je strašno? Ma onako. Pa je li onako ili onako? Ma dobro je. Dobro je. Jo, kuku meni. Ej, Zorane, pa čekaj, dobro je, kažem. Pa kako je dobro kad dobro je? Slušaj me ovamo. Javi mami da sam zvala. Imamo pravo samo na jedan poziv od 2 minuta. Jel me čuješ? Javit ću joj odmah, ne brini. Gde spavaš?
Nisi valjda sama u sobi? Ma nisam. S kim spavaš? Sa svima. Sa svima? Da, spavam sa svima. Pa dobro, važno da ste na sigurno. Ne bih baš do kraja rekla da je tako. Kako bre? Ma jesmo, ne razumeš. Ja baš sasvim ne razumem. Uglavnom, dobro je, ti ne brini. Kako bre da ne brinem kad dobro je, kako? Ej, Zorane, ajde, sad moram da prekinem. Ajde, ljubim te. Ajde, čuvaj se. Čujemo se. Ljubim ja tebe. Ajde, pazi se tamo. I utopljavaj se i budi dobra. Ma ne brini. Ajde, ćao. Jesmo li mi zaista bezbedni tu gde se nalazimo? Kako da objasnim Zoranu da je jedan od razloga za stalno izmeštanje bio taj što se naš Red Star nalazio u šumi repetitora. A repetitori su, kao što se zna, jedna od glavnih meta NATO avijacije. Alo, bre, jel me čuješ? Kupi mi i pošalji baterije. Ama trebaju mi. U paketu, naravno, nećeš valjda avionom. Ne mogu da ti kažem šta će mi. O, ženo Božja, ama gde da kupim baterije na ovom jebenom Kosmaju? Rade, otkrivaš nam položaj. Mi smo mete. Sad će nas sigurno pogoriti. Komandantu ću ja tebe i to odmah. Miko, da se nisi usudio, sve će nas kazniti. Tebe i treba. Izdajniče. Ljudi! Taj usplahireni, uzbuđeni glas koji je u holu ispred recepcije hotela Red Star presekao našu svakodnevnu ratnu rutinu, bio je glas Koče, našeg urednika. Ljudi, imamo probu, hitno. Mi se odavde večeras uključujemo direktno u program. Kočo, pa jesi ti normalan. Pa to znači da smo mrtvi za 7 sekundi. Miko, valjda oni koji su naredili znaju bolje od nas. Ajde svi brzo, da sve isprobam. Ispod jedne obične sijalice za malim kafanskim stolom na kome je bio mix pult ispakovane vesti, spremno su čekali na znak Tonac Deki i 2 spikera, Čupa i Milena. Između stola i izrabljenih zamrzivača sandučara sedela je daktilografkinja Mira i kucala košuljice emisija. S obzirom da smo Novosti dana, udarne vesti na prvom programu Radio Beograda pratili Draško i ja, morala sam da budem prisutna i čitam joj redosled vesti kako su emitovane toga dana. Najedanput uleteo je Koča. Imamo uspostavljen signal. Slobodno možemo da idemo sa vestima u 21 čas. Izdiktirala sam redosled emitovanih vesti i izašla ispred improvizovanog studija, jer je unutra bilo suviše tesno za sve. Tu je već stajala Ljilja i pušila. Naši pogledi odavali su nevericu prema onome što se događa oko nas. Televizijska ekipa istrčavala je iz montaže prema novinarskoj sobi i obrnuto. Spiker Vukašin zalizivao je gelom kosu i posmatrao se u ogledalu. Vrata radijske sobe energično su se otvorila i iz njih je izleteo Koča, ustremivši se pravo na mene. Mala, ti si danas beležila Novosti dana? Jesam. Šta je prva vest? To što piše. Ovde piše, u stvari pobrojano je šta je sve tokom prethodne noći i dana bombardovano. Pa to je bilo prvo na vestima, u generalnoj najavi i uopšte. Ma pusti to! Pa gde ti je prva vest? Predsjednik Milošević, pa ne znam ni ja šta je uradio. Nema. Kako nema? Toga nije bilo. Kako nije bilo? Lepo vam kažem da sam beležila tačno redom kako su emitovali vesti. Pa nemamo ni Mirka Marjanovića Tonski, a to nam je veoma važno. Nemamo. A kako? Pa tako što sa ove planine ne možemo da snimimo premijera kako daje izjavu u Beogradu. A nije bilo ni u vestima u 3, jer se Marjanovićev govor dogodio kasnije. I kako uopšte možemo odavde da imamo sveže vesti za program kad samo skidamo ono što se emituje? Ne idemo na zadatke i pravimo rubrike od sopstvenog materijala. Možemo do duše da napravimo rubriku sa kravama, sa ponekim meštaninom i tako nešto. Mala, ne izmotavaj se sa mnom. Ulazili smo u 3. sat iščekivanja direktnog uključenja. Krenule su i nove vesti u 22 sata na radiju, a potom i 3. televizijski dnevnik. Počelo je skidanje tih najnovijih informacija i nova trka sa vremenom. Da nam nešto od tih novih stvari ne promakne. To je unelo malo živosti u novinarsku sobu, ali do ponoći opet se sve stišalo. Mi i dalje nismo znali da li idemo direktno u etar ili ne. Deki, uključi razglas i pozovi sve. Imamo hitan sastanak. Pažnja, pažnja. Obaveštenje za mobilnu 2. Urednik Koča hitno saziva sastanak u holu hotela kod recepcije.
Svi odmah ostavite svoja zaduženja i dođite na sastanak. Gotovo. Drage kolege, večeras je trebalo da se udarne informativne emisije emituju odavde, ali situacija je složena. U svakom slučaju, bitno je da smo mi jedinstveni, da svakog dana slušamo naše emisije i beležimo sveže vesti. Kočo, kad si nas sve već zvao ovako na sastanak, daj da pričamo o konkretnim stvarima. Prvo, još od kada smo molili da dođe nova grupa da nas odme? Kako nas iz tehnike, tako i ove novinare. Uskoro će mjesec dana kako smo ovde. Dosta je bilo, dosta. Drugo, kako misliš da se emitujemo odavde ukoliko oni pogode repetitore? I treće, kako misliš da ovde imaš sveže vesti kad nemaš čoveka na mestu događaja? Dejane, nemoj da razbijaš jedinstvo i da si destruktivan. Program će se emitovati. Ima li još pitanje? Imam ja jedno pitanje. Kaži, Vojka. S obzirom na tehničku situaciju i s obzirom da nas ovi iz vazduha za 7 sekundi otkrivaju ukoliko pustimo signal za emitovanje, pitam vas. Za koliko minuta programa RTS-a ja dajem svoj život? Ma daj, Vojka, pa o tome ne treba ni misliti, pa nije to baš tako. Pa ja ne znam ko vam pričate besmislice o mi smo tehnika, Kočo, valjda se razumemo u to što radimo, a? Ko nam priča? Pazi, majko. Nego da se dogovorimo oko izmeštanja i organizovanja posla dalje. Mirko, komandant, će najverovatnije dalje tražiti da se delimo u 2 grupe. Danas izuzetno nismo otišli u koračicu, ali podjela oko izmeštanja ostaje. U hotelu uvek ostaje jedna ekipa, a druga ide. Kočo! Šta je bilo, Ljiljo? Zašto si ti nas zapravo zvao? Pa čoveče, taman sam otišao da spavam, pa 2 ujutru je. Dobro, ljudi, u redu. Sastanak je gotov. Znali smo da nam preti opasnost, ali i da smo mi potencijalna opasnost za meštane, toga nismo bili svesni. Bilo je neko kasno popodne kad smo krenuli u koračicu. Kombi je skrenuo sa glavnog puta na sporednik koji je vodio ka našem objektu za izmeštanje, a u susret su nam išle povelike grupe ljudi sa decom na ramenima, sa kesama u rukama. Bilo je upadljivo otkud toliko ljudi odjednom napušta kuće koje su baš iznad objekta gde se mi noću smeštamo. Jeli? Pa gde će ovaj narod? Beže, Miko, beže. Čuli da dolazimo mi iz RTS. Tih dana se sve više šuškalo da će gađati zgradu RTS-a. Za seljake sa Kosmaja mi smo bili RTS. Te sudbonosne noći nije bilo izmeštanja u kafanu. Ali ni san mi nije dolazio na oči. Ne spavaš? Ma nešto sam nervozna. I ja. Ali ajde da probamo da spavamo. Ajde. Bio je neki čudan i neprirodan mir svuda oko nas. A onda... Bobo, ustaj! Šta je? Bombarduju nas! Čuješ detonacije, sirenu? Ustaj, ajde, diži se! Devojke, ajde, brzo ustanite! Idemo napolje! Strašno je, mogu više da podnesem! Samo da znate, pogodili su televiziju. Za minut smo bile obučene i sa ostalima trčale niz stepenice. Kad sam ušla u novinarsku sobu, u 2 sata i 14 minuta, svi su već bili na svojim radnim mestima. Uzela sam kasetofon i krenula ka televizoru u restoranu da snimam izjave koje će puštati druge TV stanice, jer Radio Beograd je stao. Znali smo samo da zgradu radija u Hilandarskoj nisu gađali, da su svi posle bombardovanja televizije izašli i da program ne ide. Ma prebaci to! Daj Politikus, oni će prvi nešto da objavi. Čekaj, nemoj da prebaciš, ostavi na studiju B. Ma vidi njega, nemojte te kanale, sad će da objavi. Na kanalu Politike voditelj je po ko zna koji put ponavljao da je zgrada RTS-a gađena u 2 sata i 6 minuta i da svakog trenutka očekuju da se njihova ekipa vrati sa terena, sa materijalom. Ajde već jednom, ajde! Hoće li najzad nešto prikazati? Stanite. Evo ga, pojačaj. Pojačaj to! Poštovani gledaoci, naša ekipa se upravo vratila iz... Gledali smo u ekran. Svako od nas je bar nekoga dobro poznavao među onima koji su te noće radili u Oberdarevoj. Ali najviše smo gledali u Munija, snimatelja.
čiji je sin te noći dežurao na televiziji. Doktorka je bila najhrabrija, pitala ga je da li je negde u nekom od kadrova video sina. Da, video je njegovu žutu jaknu i shvatio da je to on. Izvukao se, preživeo je. Ljudi, je li sve spremno? Jeste, signal je uspostavljen. Dejane? Sve je spremno, možemo da počnemo svakog časa. U redu, čim nam daju znak, krećemo sa programom. Izvinite, ljudi, je li ima neko tabletu za smirenje? Danas me pitaju šta smo mislili u tom trenutku, pošto smo bili svesni da će se i nama dogoditi isto što i kolegama u Aberdarevoj, ukoliko krenemo sa programom. Ništa. I Mika Kajron, koji je uspostavio signal i koji se na nebu potpisao NATO u već negde oko 2 sata i 17 minuta, zaboravio je na strah i nije tražio ničiju ruku. Ljudi sami sebe iznenade u izvesnim situacijama. Nisam sigurna, ali možda je te noći u našoj maloj ekipi RTS-a na Kosmaju mazohizam došao do punog izražaja. Ili jednostavno nismo verovali u ljudsku bezumnost. Ne znam. Test, 1, 2, proba. Dobro je, Bobo, dobro je, spremni smo. Vreme je prolazilo u čudnoj tišini, iščekivanju. U 7 sati ujutru, preko studija B, oglasili su se novinari RTS-a. Naš program RTS-a krenuo je iz njihovog studija. Pa nismo mogli da verujemo. Nismo bili željni slave, naravno, ali mi smo ovde, na Kosmaju mobilnu 2, poslati baš zbog ovakvog trenutka. Sutradan smo u Koračici, u 7:30, svi bili pored televizora i čekali drugi dnevnik, udarnu informativnu emisiju. Prošao je 1. minut dnevnika, 2., 3. Našu zgradu još uvek nisu spomenuli. Šta se to zbiva? To niko nije poginuo. Negde u 17. 18. minutu kreće priča o bombardovanju rezidencije predsjednika Miloševića. Događaj od pre 3 ili više dana. Na tu informaciju i sliku sledi nalepljena anketa. Šta misle građani o bombardovanju predsjednikove kuće? Onda idu pisma podrške, pa telegrami osude i onda, onako nalepljeno na ta pisma i telegrame, i podatak da je gađana zgrada RTS-a u Aberdarevoj u 21. minutu dnevnika. Nekoliko narednih dana neprestano je dolazilo do haosa oko izmeštanja. Krenemo kombijem, pa ugledamo uplašene meštane koji, kad vide da se mi dislociramo, počnu i sami da beže iz svojih kuća. A onda nama stižu direktive. Kombi 1 ide u Koračicu, kombi 2 ostaje, pa se dogodi suprotno. I sve tako u krug. Napokon, ostali smo u hotelu. Kao i obično, oglasila se sirena, a potom i avioni. Trajalo je celu noć i skoro niko nije mogao da spava. Majku im njihovu, pobiće nas. A gde ih vidiš? Dođi ovamo do prozora. Gledaj u pravcu mog prsta. Gde? Ovamo? Da, pogledaj. Delo je kao zvezda, isto. Vidim. Malo je sjajnije i pomera se. Miko, ućuti ili ću te ubiti, ma baš me briga što ti noću ne možeš da spavaš. Ja hoću da spavam, razumeš? Ja hoću da spavam! Dobro, deki, dobro. Ej, ljudi, šta je ovo? Šta to tutnji? Pogledajte luster, sve se trese. Ma majku vam, vašu sreću vas pobiti ko govna. Nemoj sad uzmem pištolj i sve da vas pobijem. Pa prestanite da mi drmate krevet. Zemljotres, ljudi, ovo je zemljotres. Deki, ovo je zemljotres, čoveče. Zemljotres, svi napolje. Ajmo, brzo napolje. Znaš šta, Vojče, ovde nas neko stvarno zajeba. Tog jutra, samo što su prestali preleti aviona i bombardovanje, dogodio se jak zemljotres. Svi smo naravno istrčali napolje, sačekali da se zemlja smiri, ali više nismo mogli da spavamo. Sedeli smo na proplanku ispred hotela i samo ćutali. Razmišljala sam šta još može da nam se desi. Čini mi se da mi u tom razmišljanju proteklo i narednih nekoliko dana i noći, sve do tog, kako se kasnije ispostavilo, našeg pretposlednjeg dana na Kosmaju, kada se zvuk motora NATO aviona začuo neobično glasno.
Vojče, sine, brzo se oblači. Avioni su iznad nas. Kažu da će svakog trenutka gađati hotel. Hajde. Navukla sam u sekundi stvari na sebe, uzela ranac i izletela za njom. Napolje je bilo sunčano, a ja sam zaboravila naočare za sunce. Odmah sam se okrenula, vratila u hotel i tek kad sam se ponovo našla u sobi, shvatila sam šta sam uradila i da je zvuk aviona sve glasniji. Hotel, kao da je na momenat potpuno utihnuo. Stajala sam sama, samcijata u sobi, kao skamenjena, kao oduzeta, paralisana. Činilo mi se da to traje satima. Kad od nekog pojavi se Deki. Vojka, šta ćeš ti ovde? Avioni su iznad nas. Ajde napolje, brzo! Zgrabio me za ruku i kroz potpuno puste hodnike hotela Red Star ponovo izveo. Trčite brzo putićem dole ka šumi, pa onda skrenite ka Vladankinoj kafani, tamo dole kod puta, ajde! Sagla sam glavu i grabila putem ka šumi. Nije mi padalo na pamet da pogledam u nebo. Ušla sam kod Vladanke u kafanu i malo mi je laknulo, jer tu je već bilo 10 ljudi. Ja ću jednu Vladankinu kajsjevaču. Tako mi je strah. Ja ću. Ja idem do WC-a da se umijem malo i osvestim. Deki, molim te, traži za mene duplu kafu. Nema ljudi, nema, gotovi smo. Jedna sigurno mora da nas pogodi. Da mi je samo znati zašto. Miko, ti ronzaš. Pa šta ću drugo? Ljudi, sad mi Vladanka reče, gađan je spomenik. Sine, pa to je blizu našeg hotela. Vladanka, daj još jednu kajsjevaču, ali duplu. Kažem vam ja, izginut ćemo ovde garantovano. Miko, umukni više, molim te. Društvo, evo ga, ide Mirko, komandant. Poludo je načisto. Traži vas svuda, sve je poslao u Koračicu, samo nas nije moglo da nađe. Najebali smo. Vi bre niste normalni. Vi stvarno niste normalni. Ko vam je rekao da dođete ovde? Zašto niste u hotelu? Jeste pa da izginemo. Svi su izmešteni u Koračicu. Samo je nas nekoliko ovde i vi koji ste u ovoj kafani. Hajde, dište se, idemo svi u Koračicu, hajde. Mirko, sine, sedi, drmni jednu Vladankinu kajsjevaču, odmah će ti biti bolje. Jo, kako sedenje, crno, nema nikakvog sedenja. Idemo odmah. Čim stignemo, sve vođe ekipa odmah u štab na sastanak. Smo se razumeli? Mi žene sedele smo na terasi ispred kafane u Koračici, u kojoj smo se stalno izmeštali, dok je iznutra iz kafane, to jest štaba, dopirala stravična galama. Vojka? Molim. Vojka, sine, dok li će ovi unutra da se prepiru? Pojma nemam. Izgleda da su pregovori u štabu baš ozbiljni. Hoće li nas posle ovog danas napokon vratiti kući? Pojma nemam, Bobo, ali ja ne verujem. I zaista prestala sam da verujem. Prestala sam da verujem da ovom besmislu ima kraja. Vreme je odmicalo, a vesti iz štaba nije bilo. Samo sve jača i jača galama i prepirka. I kada smo već pomislile da će tamo unutra doći do opšteg pokolja, na terasi se odjednom pojavio Mirko, komandant. Kolege, molim vas za malo pažnje, jedno obaveštenje. Doneta je odluka da se naša jedinica, mobilna 2, vraća kući. Najzad je naš komandant Mirko izgovorio tu dugo čekanu rečenicu. Brzo, čini mi se, nikad brže spakovali smo se u kombije i krenuli ka Beogradu. U Hilandarskoj, ispred našeg marketinga, izašli smo iz kombija i konačno shvatili da je stvarno došao kraj, da smo se živi vratili sa Kosmaja. Uzela sam svoj koferčić i krenula niz Cetinjsku, lagano udišući beogradski vazduh. Došla sam do kuće, otvorila vrata i pored nasmejanog, presrećnog Zorana ugledala našeg psa kako leži na mom mestu u mojoj omiljenoj fotelji. To je sad njegova fotelja. Sve vreme te je u njoj čekao. Nasmejala sam se, pomazila ga i sa Zoranom sela za sto. Bilo je vreme ručka. Polako sam se ponovo privikavala na gradski život. Tu i tamo ostala mi je poneka šumska navika,
ali u kući je bilo sve po starom, osim što sam ja odlazila na spavanje upravo kada su kretali avioni i ludilo, i što i dan danas ne mogu da povratim pravo na svoju fotelju. I dan danas moj Malkić misli da je to njegov ratni trofej i uvek me značajno pogleda kad ja sednem u nju. Pa, šta hoćeš? On je to zaslužio. On je bio sa mnom tokom rata. I eto, to je to. Kao što rekoh, rat je počeo tamo negde krajem marta, a završio se nekog juna, nebitno kog, iznenada kako je i došao. Ili se to meni samo činilo?